pozdrav! Pozdrav ljudi! Kucam skill iz ovdje, ne znam šta ovaj radi, ali... Kucam skill. Majze, igramo finale! Oh, jedva sam čekao ovaj trenutak da igramo finale. Moramo. Dva, pa dobro, nema veze, ali ovaj, ja hoću odmah da igram sa Neymarom i Di Marijem, a ti onda za mene. Ali 81 hemistri, znaš li koliko to znači? Ta hemistri to znači? To znači, a na primjer... Ali kako smo menjali na... To, to je glitch. To je glitch. Znači, ako ima igrač kojeg menjaš 10 hemistri i promeniš ga sa, nemam pojma... Ako bi si dao Mullera umjesto Messija, on bi imao 10. A kad bi dao sada umjesto Messija, on bi imao 2. To je glitch. Zato i koristimo tako. Da. Da, to je to, ne mijenja ništa. To je to. Da. To je to, ajde, igramo. Da. Finale. Da, i sad ja igram prve 15 minuta, jer u prošle Adrian igrao prve 15 minuta, znate li ovo osuđenje. I brate, Borussia Dortmund. Čekaj. Ne. Brato, ali kako možemo da menjamo u timu, isto nešto odabira. Ne, to je glitch, kažem ti. Ajde, kako je uzeo? Ne! Ne, vidi na njih. Jadan! E, a ajde provjeri tamo rečenje u srpskom ili pita Igora Supanjaka da li može da se kaže još B. Što ovo radi? B dan šut. Evo vidiš. Evo, pronađi na mom mobitelu. Da li se kaže B dan šut? Što mi nisi rekao? Aj, Griezmann, Messi... Ja se ovo plašim. Da, ali ja... Ole, ja samo što je rekao, probaj... ugrizao me Suarez! Ja, ovo je slučajno. Sudija! Penal! Ej. Samo što je rekao, ja probat ću nešto da uradim. Ajde ovako moramo do kraja. Ovako moramo do kraja da sam... Ajde... 1-0. Ma 0-0, samo da ja pobedim. Ej, izvinjavam se neko. Ajde idi da pričam. Evo, ja ću da... Onda će da kaže. Ajde, mora jedan sam. Brate, ovo je bilo. Takav lagan šut. A skoro. Gol. Ajde. Kako 2-0? Ko je dao? A ja. Koliko minuta su dao? Ne znam. Sve 4. Modric. Ne, ti si 30 minuta. Pao, dobro, ne? Gledaj navijak. Ajde, to je to, ajde, igram 30 minuta. Di Marija. Evo, šta sam rekao? Ljudi, šta sam rekao? Da će da igra 30 minuta i da će to da reći. Pa naravno da hoću, ti si igra... Ne. Ne. Golmane.
Ali šta ti plakao? Ne bi plakao. To je nešto. Nije nešto. Problem. Ali može opet da centra. Važno da nema. A, pustio je lopu, ja rekao. Naša, pustio je lopu. Ajde. Tako je. Ko je tamo? Koga si dao? Grinu. Jo, ko je to brz, brate? Brate, Šmelcer, a to bar je. Oh, to je L1 što smo. O, dobro. Dobro, ali to je taj L1. Ne znam, nije jeste kao na fanšu. A da, to je PES. Ajde, daj gol. To! Bravo. Nemam kom. Probaj nešto. Joj, da je stigao! Dobro, ima loptu u ruku. Da je stigao. Da je tamo bio Messi. Evo. Messi? On je izbacio Messi. Messi? Sve, probaj još. Ni računati ne znaš. Kako ne? Ajde. Samo da ostane ovako. Ne. Ja bude 4-0 kao neka tradicija. Da je, ja idem. Gdje ideš? Dortmund trying so hard to get back into the match. Ne, ali kakav gol Griezmana. Baš je oduševljen sam. A kako je dao Di Maria? Nešto ovako. E, od golmana se odbio. To je to. Ja otvaram. Koliko god biće. Jedan, jesu. Ovo je slaj. Maj... Šip, jači džambu, jači džambu. Rekao sam ti džambu. Da, dobro, da. Ajde, daj. Ajde. Prvi put... Dobro, Lanzini, dobar je. Ali ja prodajem ovaj. Da, ovo, sve ovo... Pixel. Ajde, kakav pixel, brate? A, ovo. Znam ovo, ovo veoma košta, za dobre pare. Ajde, to je to. Čan, uzet ćemo Sankare i Lanzini, ovo ćemo, ovo sve ćemo poslati u ovdje i ovo sve. R2. To je R2, pixel. Da. I evo ga. Ali, zažmurio. Namestimo, da. Ako vam se svidjelo, lajkujte, šerujte, subscribeujte, molimo, lajkujte, šerujte, subscribeujte i PEACE!